Pozdrav bre naš čovječe, nadam se moje tetane moje kuće. Pozdrav bre naš čovječe, nadam se moje tetane moje kuće tetane. Tema za današnji će biti kako se vrati nazad na trening posle pauze. Odmorili ste nedelju dana, 2 nedelje, 3 nedelje, možda i mjesec dana od treninga. Sad ću vam dati savjete kako da se vratite nazad na trening. Kao što znate, ili možda ima neko koji je ovdje nov, koji ne zna, odmorio sam od treninga 2 nedelje. Hteo sam da odmorim tijelo od ishrane, od treninga, nula, da popravim sebe kako bi mogao da popravim trening. Što se tiče treninga, iz ličnog iskustva ja ovo sve govorim, prve nedelje, ako ste radili na čučnju 100 kila 10 puta, vi sad radite 50% 10 puta. Prve nedelje radite 50% težinu. Nemojte da obraćate pažnju, ja dizao sam pre 100 kila, ovaj diže 150. Vi gledajte da se vratite nazad na trening, gledajte da budete najbolja verzija sebe, da se vratite nazad i da vi napredujete. To što se neko drugi diže 150 kila, šta vas briga, vi gledajte da prve nedelje, pošto telo nije naviklo na opterećenje, samo ako držite bučice, dok radite, eto, na primjer grudi, triceps, držite samo bučice. Svaki put kad sam trenirao imao sam upalo kao da sam došao prvi put na trening. Samo što držim bučice, od toga sam imao upalo. Polotica boli, doviđenja. Zato sam radio 50% da se postepeno vraćam nazad. Ne želite da radite 100%, niti ćete moći, ali eto dajem primjer da možete. Šta može da dođe? Može dođe neke povrede, a vi ste htjeli da se vratite nazad na trening. Ako želite da se vratite nazad na trening, morate postepeno da napredujete, u smislu da se vratite nazad i onda tamo da ste stali da još jedan korak date, da još više napredujete. Prve nedelje postepeno napredujete, 50% težina, sasvim dovoljno će biti da se vi vratite nazad, malo telo da navihne na taj trening, ovo govorim što se tiče treninga. To je prva nedelja. Druge nedelje, gledajte da postepeno podižete, ako ste radili 50% težine, sad radite 60%, 70%. Gledajte da slušate vaše telo šta govori. To je najbitnije. Postepeno napredujete, onda ove tamo nedelje, onda možete već 70, 80%, 90%. Nemojte nikad raditi 100%. 100% može samo nekada se radi, uvijek gledajte da ostavite, ako radite 10 ponavljanja, gledajte uvijek da ostavite nešto u rezervi, imate 2-3 ponavljanja u rezervi. To je prva nedelja 50%. Druga, treća, postepeno gledajte da napredujete, to je sve što se tiče treninga. Upala će biti, evo za mene, kao da sam prvi put u teretani, šta se radi, telo polako pokušava da se vrati nazad, što ja želim, da bude najbolja verzija sebe, da postepeno napredujem. Onda, što se tiče treninga, to je to, upala će biti kao da sam prvi put trenirao, nemojte se opterećiti, što se tiče kilaža, dižu sam 100 kila, sad ću 50, postepeno napravite, vi ćete polako to napraviti, nigde neće da se izgubi mišići, nigde nećete vi za nedelju dana izgubiti mišiće, dodati i tako dalje. To je jedan proces koji postepeno trebate da napravite. Što se tiče treninga, mi smo to rešili. Postepeno dižete i imate fenomenalne rezultate. Onda, što se tiče ishrane, gledajte, ako ste jeli nezdravo, sad se vratite polako da jedete zdravu hranu. Kad to već uhvatite neku rutinu, onda da ćete povećati obrok, jeli ste 3 puta na dan, sad jedete 4 puta na dan, ili ćete jesti 3 puta na dan, ali obim obroka se poveća. Za 3 puta na dan, na primjer jeli ste 100 grama pileće meso, sad dodajte 150. Samo kažem da količinski da povećate obroke. Ako ćete jesti 3 puta na dan, gledajte da količinski povećate obroke. Zašto? Zašto nije dobro da se odmah vratite nazad? Odmah da se vratite nazad koliko ste pre dizali ishranu, telo nije naviklo, trebamo vremena postepeno da se vrati nazad. Kao što vi kad ustanete ujutro, postepeno se budite, nešto ustanete ujutro, odmah pičete 100%. Postepeno trebate da operate zube, da se umijete i tako dalje. Tako i vaše telo, postepeno treba da se vrati nazad. Vi ne želite da se povredite, želite da se vratite nazad. Mišići neće nigde dolu, tako da postepeno gledajte da napredujete. Postepeno dižete trening,
povećate težine, postepeno dižete obruke. Sve što radite u životu, gledajte da radite polako, ali profesionalno i imat ćete fenomenalne rezultate, verujte mi na reč. Moji kibri, to je bilo to što tiče ovog klipa, a sviđa lajkujte, preplatite moj kanal, to mi jako znači. Hvala što gledali klip, vidimo u sljedećem klipu.